uključi nas ko fol na neki ozbiljan razgovor, onda nas posle izvegne rubu. Evo, ti si malo prepričao da je slanina jako zdrava, ali tako? Slanina je jako zdrava, ne treba prerivati količinski. I svinjska mast. A svinjska mast za mozak dobra. I svinjska mast je dobra za mozak u malim količinama. Naprimer, ja volim da jedem jaja na oko, na svinjskoj masti, ali jaja od kokošaka koje su trčale po dvorištu. Ja sam razvio jedan kanal da nabavljam ta prirodna zdrava jaja sa Fruške gore. I samo ta jaja jedem. A od ozgo malo slaninice, jel baciš? Kako da ne, nekad malo ne ide na jaja na oko slaninice. Ne ide, ali? Jaja na oko se najbolje kobaja, prže... Neka kobaja. Ma ne ide tu ni kobaja, nego se prže na svinjskoj masti. A kad praviš omlet sa slaninom, onda je to nešto vrhunsko jelo. Ali ne valja svaki dan. Ne smije se preterivati. Šta vi na to kažete? Jedan dan sudžuk, jedan dan slanina. Ne, nije tačno. Pa znate šta, čovjek je...